Opština Svrljig već dve godine radi na izradi projekta rekonstrukcije kompletne vodovodne mreže u Svrljigu. Rekonstrukciju vodovodne mreže u Svrljigu ranije je inicirao narodni poslanik Milija Miletić, koji je sa predstavnicima Kancelarije za javna ulaganja i resornim ministarstvima razgovarao na ovu temu i dobio uveravanja da će država pomoći rešavanje ovog problema. Nakon toga je započeta izrada projekta koji će biti završen narednih dana. Kompletna rekonstrukcija vodovodne mreže u gradskom naselju Svrljig koštaće oko 2 miliona evra, a sredstva će obezbediti Kancelarija za javna ulaganja, dok je obavezu izrade idejnog projekta i njegovo finansiranje preuzela opština Svrljig iz svog budžeta. Ovo je veoma bitan projekat za Svrljišku opštinu. Njegovom realizacijom trajno bi rešili pitanje vodosnabdevanja u Svrljigu, gde tokom letnjih meseci dolazi do nestašica vode, poručio je Miletić. Projektom je planirano da se na oba izvorišta u Manojlici i Prekonogi postave veliki filteri za vodu, dok bi u samom gradu na 7 lokacija bili postavljeni merači protoka vode, što bi znatno popravilo vodosnabdevanje na celokupnoj teritoriji opštine. Voda u Svrljiškom vodovodu je čista i kvalitetna, ali kod većih padavina dolazi do zamućenja, što bi moglo da se reši ugradnjom filterskih postrojenja. U ovoj prvoj fazi projekta predviđena je zamena starih vodovodnih cevi u dužini od 6 km. U drugoj fazi projekta predviđena je zamena preostalih starih azbestnih cevi u gradu, kao i izgradnja cevovoda od filterskog postrojenja Kitke do rezervoara Krst u selu Prekonoga. Očekuje se da do kraja avgusta bude poznato kada će krenuti radovi na realizaciji ovog projekta i koliko će oni trajati.